Dobro večer vam želim, poštovani gledalci, lepo provedeno vreme uz vašu TV slagalicu. Što znači da će se večeras Milan Dragaš i Lazo Grubor boriti za prolazak u četvrtfinale 153. ciklusa i da će obojica biti jako koncentrisani. Dobro večer, Milane. Dobro večer. Evo vas na plavoj poziciji i u tonu sa svojom solicom večeras. Dobro raspoloženi da presignete ovu maletsku razliku. Raspoložen, jesam naravno, razlika je mala, pa sad vidjet ćemo da li će moći da se prestigne, ja bih voleo, ali zavisi i od protivnika. Ja sam sigurna da se on neće dati. Evo da čujemo iz prve ruke da ništa ne pretpostavljamo nas dvoje. Šta vi kažete da urečujem? Razlika je mala, ali ipak razlika. Aha, dobro. To će nam biti potreza da odigramo još malčice bolje i zadržimo ovu prednost i pobedu. To je istovremeno jako dobra motivacija za obojicu. Tako da ja vam želim da budete dobro koncentrisani, da budete usmereni na svoje igre i da poena bude mnogo na obe strane. E sad, ko će pobediti, zavisi naravno od vas dvojice, a vidjet ćemo na kraju večerašnje partije, koju počinjemo od naše prve igre, a svi dobro znamo da je to slagalica. Večeras sve igre počinje Milan, pa naravno i našu slagalicu i slova su, da vidimo Milane, koja? Stop. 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 Ina. Stop. D. E. Stop. J. Š. Stop. Stop. N. O. Stop. Stop. T. S. Stop. E. V. Vreme. Nema više vremena. Koliko je slovo u prvoj reči, Milane? 11. Kako je kod vas, Lazo? Takođe. Da čujemo kako glase reči? Jedinstveno. Vaše? Takođe. Odlično, tako smo mi razmišljali, ali budući da ste vi, Milane, u prednosti, poene pripisujemo vama. Idemo dalje da vidimo vaše slova, Lazo. Ona su? Stop, stop, stop. TNA? Stop, stop, stop. SAŠ? Stop, stop, stop. MUI? Stop, stop, stop. Je ora. Vreme. Koliko je slovo drugoj reči? Šta kažete, Lazo? Samo 8. Kod vas, Milane? 11. Izvolite. Sanatorijum. Vaše? Samuraj. Odlično, Milane. I mi smo razmišljali isto kao i vi. Milan je vrlo uspešno završio prvu igru i povećao razliku, ali da vidimo šta će druga igra doneti. Prvo da pogledamo broj, Milane. Stop. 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 887. Stop. Koristit ćete brojeve? Stop. 1-7. Stop. Stop. 7-1. Stop. 20. Stop. 75. Vreme.
Da li ste došli do ovog broja? Ne, 888. A koji vi prijavljate, Lazo? 95. Izvolite, Milane, vi? Otvorena zagrada. 20, minus 7, minus 1. Zatvorena zagrada, puta. Otvorena zagrada, 75, minus 1. Zatvorena zagrada. I to jeste broj koji ste vi prijavili, koji vam je donio novih 10 poena. A evo pogledajte, ni računar nije došao do odbornog broja, već do broja 886 i postupak za taj broj glasi ovako. Otvorena zagrada, 75 minus 7, zatvorena zagrada, puta u drugoj zagradi 20 minus 7, zatvorena zagrada, plus 1, plus 1. Dobro. Lazo, bit će manje problema u vašem delu igre. Broj je? Stop, stop, stop. 439. Stop. Koristite brojeve 3, 6. Stop. Stop. 1, 3. Stop. 15. Stop. 75. Vreme. Možemo da prekinemo. To obojice saglasni. Fino. Evo upisan je ovaj broj u ovo polje i sad je trenutak da čujemo vaš postupak glasa. 75 puta 6 minus otvorena zagrada 15 minus 3 minus 1. Zatvorena zagrada. To je to, fino. Tu je novih 10 poena. Da vidimo kako izgleda naš postupak. 75 puta 6 plus 1 plus 3 minus 15. Nova prilika za poene, naša igra korak po korak i evo kako počinjemo Milanov deo igre. Potiče od grčkog nagrada ili nadmetanje. Šta kažete? Dalje. Lazo, ili možda medalja? Nije. Posvećeni su je fakultetski predmeti. Probajte. Dalje. Ništa za sad, ja? Ništa. Šta vi kažete, Lazo? Orden. Ne, treći glasi. Može biti laka i teška. Izvolite. Možda kategorija. Ne. Lazo? Industrija možda. Ne, da vidimo četvrti. Genitiv imena dva španska fudbalska kluba. Milane, vi kažete? Ništa. Dalje. A vi, Lazo? Atletiko. Da vidimo novi. Ima svoje stopalo. Milane, čekamo vas. Ništa, dalje. Lazo? Dalje. Evo i pretposlednje koraka. Ima svoje mitinge i discipline. Atletika. Tako je, atletika. To je to jedno slovo koje čini razliku, Lazo. Ali dobro, taj odgovor smo tražili. I evo poslednjeg koraka, zove je kraljicom sportova. E sad, zašto atletika? Starogrčka reč atlon se odnosi na naš prvi korak. Zatim, osnove atletike i teorija i metodika atletike sreću se kao predmeti na državnim i privatnim sportskim fakultetima. U prošlosti su lakom atletikom nazivane discipline atletike u današnjem smislu, dok su se u tešku atletiku ubrajali sportovi poput boksa, rvanja i dizanja tegova. Evo su ovi vaši Atletico Madrid i Atletic Bilbao i tu je oboljenje atletsko stopalo. Dobro, 9 poena je osvojio Milan u ovom svom delu igre. Dakle, koncentracija, svako slovo je bitno. Da. Evo prvog koraka. Etimološki ima veze sa širinom. Recimo, geografija. Ne, Milane, vi? Dalje. Promenom O u A postaje drvo. Dalje. Šta kažete sada? A vi, Milane? Dalje.
ime episkopa Atanackovića? Čekamo vas, Lazlo. Dalje. Milane, vi kažete? Dalje. Otvaramo četvrti onda. Ima svoju ljubav? Dalje. Pokušajte mi, Milane. Dalje. Ima veze s državom i gozbom? Šta bi moglo biti? Ne. Vi kažete mi ili ne? Dalje. Još uvek se ne javlja rešenje. Da vidimo da li će pomoći ovaj korak. U pitanju je čuveni filozof. Lazo. Dalje. Milane, vi? Možda Platon. Baš on, tako je. I evo poslednje koraka. On glasi ovako. Sokratov je učenik, a Aristotelov učitelj. Evo zašto Platon. Sama reč Platon je nadimak od grčkog pridava platis u značenju širok, dok je prema verovanju Platonovo ime na rođenju bilo Aristokle. Platan je to drvo na koje smo mislili u drugom koraku. Platon Atanacković je bio episkop budimski i potom bački u 19. veku. Mislili smo na platonsku ljubav, a država i gozba spadaju u najznačajnija Platonova dela. Da pogledamo kako će Milan početi večeras igru skočko. Prva kombinacija je? Pa, kao juče. Skočko, skočko, tref, tref. Da vidimo što će večeras doneti. Ništa za sada, da vidimo drugu. Pik, pik, herc, herc. Dva pogođena ne na tačnim mestima. Četiri pika. Jedan pogođen. Herc, karo, karo, pik. To su tačni simboli. Čekamo tačan raspored. Karo herc, karo pik. Još uvek ne. Herc, karo, pik, karo. Sad su svi na svojim mestima i evo, mi smo upisali osvojenih 10 poena. Lazu počinje sada svoj deo igre i to ovom kombinacijom. Četiri tref. Jedan pogođen. Tref, tri skočka. Jedan pogođen i dalje, ali ne na svom mestu. Pik, pik, tref, herc. Dva pogođena. Zvezda, karo, tref, herc. Karo, tačno zvezda. Su simboli, izvolite, da? Karo, zvezda, tref, herc. I to je to. Evo i vašem rezultatu smo dodali novih 10 poena. Milan i Lazo sada igraju spojnice i prvi zadatak će naravno rešavati Milan, a potrebno je da sklapate, odnosno da sklopite imena književnika. Rajko Petrov. Nogo. Ivan Goran. Kovačić. Radovan Beli. Možda Ostojić. Stjepan Mitrov. Venclović. Gavril Stefanović. Ostojić. Miroslav Josić. Ostojić. Maksimilijan Ehrenreich. Venclović. Jovan Grčić. Ostojić. Jovan Sterija. Popović. I Jovan Jovanović. Zmaj. Dobro, Lazo, da počnemo. Radovan Beli. Ljubiša možda. Stjepan Mitrov. Ljubiša. Gavril Stefanović. Venclović. Miroslav Josić. Višnjić. Maksimilijan Ehrenreich. Ostojić. I Jovan Grčić. Milenko. Tako je. A Radovan je Beli Marković, dobro. Vama smo namenili nadimke država i očekujemo da ih povežete sa njihovim zvaničnim nazivima. Zemlja izlazećeg sunca je? Japan. Zemlja hiljadu jezera? Finska. Čizma? Italija. Suza Indije? Možda Šri Lanka.
Zemlja zmaja groma. Možda Butan. Groblje carstava. Afganistan. Lavlji grad. Singapur. Zemlja vatre i leda. Island. Dole ispod. Australija. I šestougao je? Francuska. Odlično, svaka čast. Tokom prethodne igre Lazo je značajno smanjio razliku u poenima, ali sad je na redu igra ko zna zna, dakle šansa za veliki broj poena. Ja sam sigurna da će se kako Milan, tako i Lazo truditi za svaki poen. Počinjemo od ovog pitanja. Pod kojim je umetničkim imenom Ana Đurić predstavila Srbiju na Eurosongu 2022. godine s pesmom Incorpore Sano? Šta kažete, Lazo? Konstrakt. Tako je, Konstrakta. Da vidimo drugo pitanje. Koji je vilenjak na slovo L, vešt s lukom i strelom, deo Tolkienove družine prstena? Legolas. Treće pitanje glasi. Koji je italijanski modni kreator ubijen 1997. godine, nakon čega je istoimenu kompaniju preuzela njegova sestra Donatella? Sada je brži Milan. Gianni Versace. Odlično, tako je, to je tačan odgovor. Idemo dalje, očekuje nas četvrto pitanje koje glasi ovako. Koja je jedina država koja izlazi i na Crveno more i na Persijski zaliv? Milane, to je? Saudijska Arabija. Tako je, to je Saudijska Arabija. Peto glasi. Milesku školu činili su Tales i još dvojica filozofa, čime počinje kojim slovom? Lazo, izvolite. Možda A. Tako je. Oni su Anaksimen i Anaksimander. Evo, na ovog šestog po redu. Koju su egipatsku vladarku Rubens, Rembrandt, Michelangelo i drugi prikazivali obmotanu zmijom pred smrt? Javio se samo Lazo. I možda Kleopatra. Jeste, upravo nju. Da vidimo sedmu. Gospođa Pufna u Koralovu drži časove vožnje čamca naslovnom junaku koje crtane serije? Lazo? Pa recimo Sunđer Bob. Tako je, to je Sunđer Bob. Da vidimo osmo. Tibija i fibula su kosti karlice, nadlaktice ili potkolenice? Izvolite, Milane, vi? Nadlaktice. Vi kažete, Lazo? Potkolenice. Tako je, to su potkolenice. Pretposlednje pred nama. Koji je glagol značenja pripijati se ili pristupati, jedina reč u rečniku Matice Srpske sa slovom A iza prefiksa pri. To je prijanjati. I da vidimo poslednje za večeras. Koji aktivni NBA tim pored New York Knicksa dolazi iz grada New Yorka? Lazo? Brooklyn. To... Jeste, primjeni sam. Tako je. Brooklyn Nets. Tako je. I evo poslednje igre, odnosno asocijacija. Kojim poljem počinjete, Milane? A4. Da vidimo šta nas tu očekuje. Karlovac. Kolona A3. Ne. Lazovi? B2. Potok? Kolona A, Banat. Tako je. Šta kažete za kolonu B? Konačno rešenje Vojvodina. Ne. Otvorite polje, Milane. B3. Bora. Konačno možda Begelj. Ne. Idemo dalje. B4. Svet. Konačno rešenje možda Pančevo. Ne. B1. Anđeo. Kolona Beli. Tako je. Konačno Dvor. Tako je, Milane, odlično. Konačno je Dvor. Rešenja ostalih kolona su Dama i Slikar. A evo zašto Dvor? Zato što postoji mesto Banatski dvor. Beli dvor je znamenitost Beograda. Postoji Dvorska dama i Dvorski slikar. Izvolite, Lazo. Poslednja igra je tu. A prvo polje je... B3. Frizer. Kolona B, makaza. Baš tako.
Konačno šišanje. Ne. Milane, vi? A4. Kafana? Šta kaže? Kolona A... Dalje, dalje. Idemo dalje. A2. Liban? Kolona A, restoran. Odlično. Hoćete li pokušati konačno? Konačno... Pribor. Ne. Milan? V4. Rezanje. Kolona B, nož. Ne. Novo polje. V1. Vrata. Konačno možda čaršov. Ne. V2. Prozor. Dalje. G2. Urna. Konačno šenje 100. Ne. G4. Feniks. Kolona G, PPO. Tako je. Rešene su tri kolone. Konačno glasi. Dalje. V3. Naočare. Kolona V... Vid. Ne. Šta kažete, Milane, vi? Šte konačno ili kolona V prvo? Dalje. Kolona V okvir. Ne. Milane? Ništa. Restoran, makaze, pepeo, lazo. Jasno. Milane, vi? Bašta. Koliko vas je mučila ova bašta. A evo, pogledajte, zašto je bašta? Zato što postoji bašta restorana, zatim baštenske makaze, staklena bašta ili staklenak i poznati efekat staklene bašte, a znamo i za delo Danijela Kiša, bašta pepeo. Lazo Grubor je novi četvrtfinalista 153. ciklusa jer je osvojio 235 poena, dok je Milan Dragaš sakupio 218 poena. Pa čestitam, Lazo. Tako ste ušli nasmejani i relaksirani u ovaj studio i naravno da je to moralo da dovede do ovog rezultata. Osmeh ne može biti veći u ovom trenutku, tako mi se čini. Pa ušao sam da se igram i to sam uradio. Čestitao bih prvo protivniku koji je stvarno podjednaki smo, ali imao sam... Ko zna, sam pobedio i u prošloj i u ovoj epizodi, ali mislim da je preugodnila spojnice, zašto sam imao malo lakšu, da budem iskren, spojnicu. Sve ste rekli. E sad samo da vidimo da li će se saglasiti sa tim, Milan? Naravno, slažem se sa svim što rekao protivnik. Pre svega čestitam na izuzetnoj partiji, bilo je zadovoljstvo igrati. Pokazala se igra, ko zna, i u prvom i drugom delu našeg duela, po mene, fatalna. Nažalost, ostalim igrama sam zadovoljan. Možda je moglo za neku nijansu bolje, ali sve o svemu, nemam razloga da budem nezadovoljan. I još jednom uživao sam, bilo je lepo iskustvo i čestitam još jednom svom protivniku i želim mu sve najbolje u daljem takmičenju. Onda ništa nije bilo fatalno. Ako vi sa takvim osmehom izlazite iz našeg studija, onda je sve bilo sjajno, a ne fatalno. Pa dobro. Ali dobro, bili ste dva puta u slagalici, treći put će biti kako treba. Pa! vidjet ćemo. Možda da, pustite, možda. Nikad se ne zna. Možda u ovom trenutku se vama tako čini, ali vidjet ćemo šta će doneti neko novo vreme. Do tada, pored zadovoljstva što smo vas upoznali i videli u ovom ciklusu, evo i dva poklona. Prometej iz Novog Sada vam daruje delo Radoja Jankovića, Kako je ubijena Kraljevina Jugoslavija, i Dejana Tomića, Apoteoza srpskim guslama. Hvala. Dakle, kažem, ostavite sve otvoreno, ko zna šta će doneti neko na ovo vreme. Lazo nastavlja učešće u ovom ciklusu, a naš ciklus se naravno nastavlja i sutra i zato vas pozivam da budete uz vašu TV slagalicu i sutra uveče, jer naš redovan termin je prvi program Radio Televizije Srbije, početak 19 časova. Vidimo se tada, a ja vam želim svako dobro.